Ovo su možda prvi izbori u kojima vlast uopšte ne laže. Dakle, ovo su izbori u kojima je vlast uspostavila jedan zanimljiv presedan da govori baš ono što misli i baš ono što će nam se desiti. Nema lažnih obećanja, nema obećanja uopšte, kao što ste videli. Ako nešto i obećavamo, obećavamo teške stvari, obećavamo promene, obećavamo da ćemo morati da sprovodimo reforme koje će umeti da budu teške, koje će umeti da budu bolne, ali obećavamo da se mi nećemo promeniti, da ćemo mi biti vredni nade koju nam je narod poklonio i poverenje koje su nam građani Srbije dali. Ovo nisu izbori, ovo je ugovor sa narodom. Ovo je ugovor sa građanima Srbije, u kome mi kažemo, videli ste kako smo vladali ove dve godine, da li možemo da nastavimo. Da li ovo što smo započeli, da li borbu protiv korupcije, da li odbranu Kosova i Metohije, da li proces reformi u privredi i zakonodavstvu, radnom, socijalnom, treba da nastavimo ili ne treba da nastavimo. Ja znam da treba. Da li je odgovornost zbog toga veća? Ogromna. Nikad nije bila veća odgovornost. Znate, ovih 14 godina reč nada je bila nešto što nam je izmicalo. Prestali smo da se nadamo. Aleksandar Vučić je probudio nadu u Srbiji. Nema veće odgovornosti od toga. Nema veće odgovornosti da ponovo, nakon svih ovih godina, nakon svih razočaranja, ubedite ljude da mogu da vam veruju. To je najveća odgovornost.